Kad budem mlađi, umeću da živim. Neće mi dani prolaziti tek tako, bez svrhe i smisla. Već ću svaki tren posvetiti sebi, osmisliti ga i osvojiti i laganicom rasporediti na svoja zadovoljstva. Kad budem mlađi, imaću dobro postavljenu kičmu. A nema dobro postavljene kičme bez jakih stomačnih mišića. Ni jakih stomačnih mišića bez trbušnjaka, bar 600 dnevno pre 5 sati popodne. Što je sasvim dovoljno da utiram mlečnu kiselinu i ostvarim san mnogih naraštaja. Kad budem mlađi, uvek ću imati na umu savet grčkih filozofa kojima daje za pravo i Ani Robinson, trener Anđeline Jolie, da se glava uravni s vrhovima kukova, a brada podigne paralelno s tlom, kako bi koračujući krupnim koracima, pokretom iz kukova, butina i kolena hrlio napred, bez osvrtanja i odvratne snishodljivosti prema utvarama prošlosti. Kad budem mlađi, najpre se ne bih sećao trenutka kad sam čuo preko radija vest koja je obišla svet i obeležila moj život da se i med pretvara u mast. Baš sam celu teglu držao u ruci i našao se na korak od konopca i zamalo flipnuo. Tu sam zaradio tik i dao zavet, ako preživim, brokoli će se bokoriti u mojim vazama, a špargle u saksijama. Kad pomislim koliko ih je otišlo na onaj sveta da nikad nisu ispoštovali ukus artičoka u vodi, i da se ne lažemo, nije mi ih nimalo žao. Kad budem mlađi, svaki zaloga i žvaka ću najmanje 36 puta, uživajući u brojanju. Ali ću pored sata staviti ogledalo da gledam kako mi drhturi žilica iza ušiju. Neću otvorati oči čim se probudim, već nastaviti da žmurim, gledam unutra i maštarim, dok pokretom nožnog palca, koji je doručak za telo, uspostavim vezu sa svetom, stimulišući sisteme da luče najveće divote potrebne za prestojeći dan, dok orošeno čelo, a ne kapljičasti znoj, krunišu moje delo. Prekidaću obrok kod najslađeg zalogaja i od pune trpeze ustajati polugladan. Jedna trećina stomaka bit će mi uvek prazna zbog duhovnih kretanja. Patnju za ugljenim hidratima ublažavaću redovno mikrogramom selena, ni pahuljicom više, a koncentraciju održavati bez dodatnih stimulansa, aditiva i isparenja, kako bih treperenjem pažnje i odgovorima opuštanja razdragao telo da okrilati i odlepi od zemlje. Kad budem mlađi, neću jesti s nogu i onako uzgred, gluvareći kuhinjom, već uvek za stolom. Makar jeo jednu maslinku, postavit ću 100 najsvečanije. Potegnuti stolnjak od damasta, uštiskati salvete, srebrni esajg, napraviti atmosferu, pustiti muziku, upaliti sveću i tek pošto se tušnem i skockam do bola, nasrnuću na maslinku i utoliti glad
za identitetom. Kad bude mlađi, umesto o berlinskom i kineskom zidu, brinuću se samo o jednom zidu, zidu nad zidovima, zidu debelog creva. Nema više lele i kuku, nego vau i je. Nema jao i oj, već ops i ups. Kad budem mlađi s rektumom u naručju, odlazeću van grada, da sedim pod nekim oleandrom i na miru ga odmaram i milujem paunovim perjem ili krilom beloga ždrala. Sve što je do mene učinit ću za svoj digestivni trakt. Digestivni trakt. I mokri čvor. Donji trap jeste moj gornji dom. I presudan faktor opstanka čovečanstva. Kad budem mlađi, imaću idealan CV. Strava, da plačeš. Ostavljaću najbolji utisak u toku razgovora. Tu i tamo ubacivaću poneku šalu da se vidi da sam čovjek od krvi i mesa, a najmanje jedna od tih šala bit će na sopstveni račun. Da se vidi da sam čovjek od krvi i mesa, samosvestan i svestan, a ne fah idiot. Kod rukovanja, simboličan stisak ruke, pogled u oči sagovornika, ma gde one bile, čisti eye contact. Kad budem mlađi, nosit ću raskopčanu košulju na jedno dugme, a možda i na dva, a možda i bez dugma, i to još nisam konačno prelomio. A ako uflekam robnu marku, neću se nervirati. Mirno ću se udaljiti i pući u glavu. Što ja da se ne pukrem? Zbog tako važnog razloga, kad se Hemingway i kompanija pukoše bez ikakvog razloga, pa im ništa ne fali. Kad budem mlađi, bit ću vrh. In i fit, car brate, legenda, baš ono, lik, urbana faca, japi, celebrity, jet set, prvi vokal, kapacitet, cooler, aktuelno lep, meta za kamere, napečen, metroseksualac, šmele, vau, ludilo. Very important person, nom de guerre, $1 million guy. Imaću plave oči i visoko čelo, dobru hemiju i savršenu liniju i svoj intimni kosmos i sasvim nov profil Evergreen i čistu karmu, vibri, već šta, to je zakon. I to je to. Kad budem mlađi, bit ću mačo interneta, sa ženama ću komunicirati samo preko miša i tastature. Stavit ću kornjaču na ulaz, vagu na prag, vodu u svaki ugao. A gde će biti moj krevet, nek se dogovore rašljar i feng shui. Kad budem mlađi, imaću fond za prezentaciju svoje ličnosti, a budžet podesiti tako da ću do smrti moći da se depiliram. Svaka dlačica je stidna i gonit ću i gore nego mitesere. Studeni vralina neće nasrtati na moju gleđ, niti će mi po telu plutati višak vode. B12 potražit ću negde drugo, a ne u hlebu, kvasu i pivu, pa makar ništa ne bilo od mojih noktiju. Kad budem
mlađi, neću živeti ovde, nema šansone. No chance. Dosta je bilo smaranja. Ne bežim, već odlazim, navigam, pakujem se. LA ili NBA. Ko da težu gomilu lako keša. A kad se narokam i nagrnem pare, boli me uvo na šta ću da ih kršim. U svakom slučaju, alo! Dobro jutro, Kolumbo. Nema smisla živeti s narodom za koji se zna da se neće opametiti nikad. Kad budem mlađi, bit ću Amerikanac. Glupo je za sad biti nešto drugo. Ali bojim se da se ne uradim, pa kad budem mlađi, da Amerikanci budu out. Pa šta sam onda uradio? Što odmah, pa Amerikanac mogao bi opet početi sa Kanadom. U svakom slučaju, neće me zanimati vere i nacije, već ljudi i neljudi. Ljudi koji jedu zrnasto i neljudi koji jedu čorbasto. Biću opušten u pravom smislu te reči. Ko zna koliko narašta je upropastilo skroz naskroz nakaradno shvatanje ovog pojma. Kad se kaže osjećaj se dobro, opusti se i uživa i naš čovjek misli da to znači kolji, pali, žari, loči, grokći, bleji, brekći, bljuji, štucaj, drapaj se, briši se čas rukom, čas rukavom, deri se, na odmoru se, sve ti je dozvoljeno. Kad bi pitali bilo koga od naših šta znači opustiti se, siguran sam da bismo dobili odgovore koje bi svaku normalnu državu morali ozbiljno da zabrinu. Nisam mogao da verujem da u Vukovom rečniku taj ljak se piše da opustiti znači opušćati. U rečniku jazu opustošiti, razoriti. Matičin šestotomnik tvrdi da je opustiti isto što i pustiti da nešto slobodno visi. Rečnik Sanu, srećom, nije stigao dalje od Opova. A mogu misliti šta nas tamo čeka. Kad bude mlađi, teretana će biti moja crkva. A surutka sveta vodica. To će biti moj očenaš, veruju, kredo, mantra, testament, duhovno pravilo, tečrtanje, koncepti života ili šta god. Kunem se u sve najsvetije, nema žrtve koje neću podneti za ostvarenje ovog planetarnog projekta, ma šta to značilo. A kad je reč o opštim prilikama, kakve veze ja imam s tim? Neću dozvoliti da me iko presira. Nema smisla za to. A što se našeg društvenog sistema tiče, anyway, na njega mi se iskreno bljuje. I nikad ga neću dovoljno izbljuzgati. Ako je reč o narodu, naciji, položaju naše zemlje i sličnim frazama, ma mislim, nemam pojma. Baš me briga, nisam u tom fazonu, majka mi. Nikad nisam bio deo toga. To nije moja šolja čaja, niti ću biti kad budem mlađi. By the way, Kosovo. Možda ode, možda ostane, meni sve jedno. Nemam fiks na to. Možda je to površno, ali mene je iza površno zabole pajser. O čemu mi pričamo? Neka ga uzmu. To mi je super. Who cares, see you later. Okidoki. Božuri, patrijaršije, makeveti.
Niko ne zna šta je to. To ne postoji. Kako je došlo do toga da se o tome uopšte misli i prima na ideju da je nešto naše? Kojih crnih nas i koje crno naše? Alo bre, šta je ovo i ta ložnjava na Ruse? Ko je ovde lud, big brother? Nemoj da pričaš na to, nego šta? Nehigijena življenja dobila je dotle da se palim i na tu ne dođu. Ne znam gde je Kosta Kofi. Kamo li Kosovo? Nemam najbližu predstavu o tome. To ne pije vodu, ne rimuje se, ne fituje s mojom filozofijom. Očigledno imamo neki drugi problem. Debelo smo zamenili teze. Nema nama spasa dok se ložimo na slavski kolač. Nebesko carstvo, sik, sik, epigusle i sličan bljak i bullshit. Takozvani Sveti Sava, nemoj molim te, još i to. Neću da budem na tako lošem tripu. Njegoš, Obilić, Principić, kako se zovu svi ti killeri, ubice. Nacoši i barbari, ma daj, fokin, zlomi od toga. To nije moj biznis, Srbadio, Siši. Čirilica, maš bre, pozdra. Matica Srpska, nikad čuo. Ne otkidam na fuš, treš, šuft, šuferice, šlemove, mitove, legenda, jeptir, flosi, sam taj eksi, retro, deep shit, etc. etc. Jeee, kake budale. To me izritmi, to je pitanje hemije, simulacra pastens. Otkud znam, ne bih baš da nabadam. Šta bi bilo kad bi bilo i penušam o tome, nemam taj trip. Samo se nadam, last but not least, da će me sve mogući zamilovati, da na vreme predosetim kraj. Should I stay or should I go? Bar koji čas ranije. Pre nego što otegnem papke, kako bih otišao na onaj svit depiliran, ispražnjenih creva, da mi se u mrtvačnici dive, najzdravije među pokojnicima. I prvi stignem na nebo, uspravan i klistiran, a ovde ostavim sve iz lučevine, sam znoj i smrad. Kako bih bio siguran da je nešto ostalo iza mene i da nisam žive uzalud. Čuo sam da je izašla knjiga. Ti znaš ko ja napisao i ti znaš ko, pa me interesuje. Ti znaš zašto. Pošalji mi je, ti znaš kako, ja neću drugčije nabavljati, a ti ćeš to lako. Dobio je tu jedan od nekoga, ko zna od koga, pa je nekome dao. Ko zna kome? Taj se više ne javlja, sad zna i zašto i kako. A šta je u njoj? Nijedan nije znao. I to je ostalo tako. Dugo je ta knjiga čuvana po 9 brava, nije vidio niko. A jedan je gledao, ne pitaj kad ni kako. Čovjek mu je dao samo na tren, ne zna se kad ni gde. Bila je koliko šibica, a u njoj pisaše sve. Molio bih te što nikoga ne bih pošaljio. Ti znaš po kome, da je predao u ruke, on zna kome. Daj mu je da mi je da, ne mu je drugčije slati. A ko mi i šta mi šalje, ja ću najbolje znati. Uputi mi jednu, Ela, nemoj zaboraviti. I oprosti, pa ako nećeš, neću se naljutiti. Nek se priča da je izašla, pa nikad ne izlazila. I da sam je dobio, pa nikad ne dolazila. Čuo sam da je izašla knjiga, ti znaš koja napisao je, ti znaš ko, pa me interesuje, ti znaš zašto. Pošalji mi je, ti znaš kako. Ja je neću drugčije nabavljati, a ti ćeš to lako. Kralj Petar II.
najbolji čovek na svetu bio je kralj Petar II. Samo kad položi dlanove na kolena, skloni mu se s očiju dok ga to prođe. Kaže njegov pratilac, kapetan Lazarević. Dok je bio u Njujorku, svake nedelje u 5 sati odlazio je u Waldorf Astoriju na čaj s krunisanim glavama koje su se tu zatekle onih poratnih godina. Jednog popodneva na povratku s čajanke uz njujorške klisure izbili smo na pusto parkiralište na čijem je ivičnjaku sedeo emigrant Joksim Smolović. Pošten čovjek, a već propao, propio se i pomeo lutajući po belom svetu. S verom u Boga, kralja i otadžbinu. Čim nas je ugledao, počeo je da zakukava. Ko ti je taj probi svet? Uvek nađeš nekoga da te pljačka i da ga vučeš na plećima, dobri moj kapetane Lazareviću. Da mu dam kakav znak, učinio bi gore, pa ćuteći tonem u živi katran, a Joksim sade pred njegove veličanstvo. What's your name? Kako ti ime? Pita on svoga kralja. Ajde, reci koliko si mu uzeo. Meni obrazi već prodimili. Kralju se spokoj sa lica ne pomera. Bio je to najbolji čovek na svetu. Samo kad položi dlanove na kolena, skloni mu se s očiju da ga to prođe. Maši se džepa i pruži mu $20. Ti si meni odnekud poznat. Kao da sam te negde i ranije gledao. Who are you? Ko si ti? Potroši Joksim i drugo pitanje koje su i njemu najčešće postavljali, a to je jedino i znao od engleskog jezika. Kralj na to smirenim glasom i čisto srpski odgovori. Idi u Waldorf Astoriju i pitaj je li tamo Petar II. Karađorđević, kralj Srba, Hrvata i Slovenaca, sin i unuk kraljev i čukun unuk voždov. Pa ako je on tamo, ja više ne znam ko sam. Karađorđe. Da li ovaj spomenik ovde stalno stoji? Pita na Vračaru kod bronzanog Karađorđa Bosjak hodočasnik. Zna da je godinama čamio u podrumu
okovan sinđirima. I misli da je naišao, baš kad ga izvode u šetnju, 15 minuta dnevno. Obradovan odgovorom, odlete u svoja brda da prenese radosnu vest. Ako on stoji, da i oni stoje. Ako je njegovo ime uklesano u kamen, da nisu bezimeni ni oni. Ako je on na slobodi, da joj se nadaju i oni. Kralj Petar I, oslobodilac, dok je bio u izgnanstvu, nosio je sa sobom džepnu maramicu zavezenu u čvor. Taj čvor na toj maramici vezao je Karađorđe i poslao svom kumu kao znak da se vratio u Srbiju. Kao Veronikin rubac, maramica je čuvala njegov lik i pamtila šta je bilo s njom, a šta s njim. Neraščvoren čvor sećao se vere i sekire i znao šta će biti. Sve što sloboda rodi, izdaja će ubiti. Karađorđević. Što se mene tiče, neka govori kako hoće. Da se ne daj Bože rodio gluvonem, voleo bi ga još više. Ali zbog Dušana ne bi marilo da nauči srpski. Ali baš zbog njih neće. On je Karađorđević. Ona je koji je. I ono je što je. Znao, ne znao. Govorio, ne govorio. Učio, ne učio. A drugi, ako će, ako neće. Da se trudi, da svima ugodi, živ neće. Koga hoće, hoće, ko neće, neće. Eto mu onoga koga hoće. A ja znam da on srpski zna. Bolje od svih, ali krije. Zna se zašto. Ovo i ono. Bilo ovo i ono, pa se prepirali. Bolje ovo, nije nego ono. Da nije onoga, ne bilo ovoga. Moglo je da bude ovo, da ne bude ono. Ovo nikad nije bilo. I hteli smo ono što nikad nije bilo. Ovo niko ne pamti. Sad je sve što niko ne pamti.
ovo se neće proživeti. Niko vas ne tera da živite. Svi sami hoćete. Nikad nije bilo bolje, ali do zore može biti da nikad nije bilo gore. Bilo bi bolje da je pola gore. Nema ništa gore, nego slušati da je ovo bolje. Samo to da čujem, eto, dosta mi jada. Crkli ste za ovo, sabrite li ono? Kukat ćete za ovim ako dođe ono. Ovo je bolje, pa neka ga nema. Neće ga ni biti, ali bit će ljudi. Neće ni ono biti ono ako ovo produži ovo. Svi da su za ono, ne bi stalo ovo. Ovo samo ide, a nije došlo da ode. Blago ono ko niše kao ovo. Je li ovo ovako ili ovo misli ko nije ovo, za ovo? Ja nisam za ovo. Ja sam protiv onoga. Ja sam dao sina za ovo. Meni se kuća iskopala za ono. A ja koji ovo slušam i zapisujem, ne bih dao nikoga, ni za što. A kamoli sina za ovo i ono. Nego za sivnu nokat dao sve ovo i pridao sve ono. Pa jednom lopatom pobusao i pregrnuo i ovo i ono. Za oca i sina i spas ovog naroda, raspetoga na ovo i ono. Put kojeg nema, to je posvećeno Momi Kaporu, povodom naših odlazaka u Hercegovinu i Crnu Goru i u svet. Prvi dolazak. Dobrodošao Sokole, gdje si 100 godina vuče pile? A što si ovo voliko nosio? Znaš da svega imamo, samo smo tebe željni. Koji si putem došao? Preko Liješnja ili uz Mrtvicu? Ja preko Liješnja. To si pogriješio, trebao si uz Mrtvicu. Uz Mrtvicu je gospodski put. Da si išao u Smrtvicu, kad god da si krenuo i kako god da si išao, kad ikad bi došao, ne bi na orlu prije, to je put s anđelima. Drugi put, da ideš u Smrtvicu, da te ovoliko ne čekamo. Drugi dolazak. Gdje si, ako Boga znaš, krila torle? Što si ovo voliko nosio, znaš da svega imamo, samo smo tebe željni. Kojim si putem došao, preko Liješnja ili uz Mrtvicu? Ja preko Liješnja. Što preko Liješnja, jedan brat. Preko Liješnja ni tica ne izleće, da 3 puta ne počine. Da si išao uz Mrtvicu, kako god da si išao i kako god da si, i kad god da si krenuo, kad ikad bi došlo, ne bi na orlu prije, to je put s anđelima. Drugi put, da ideš preko Liješnja. Ja toliko ne čekam.
odlazak u svet. Alo, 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 što ovo krči, okreni nulu. Welcome to Vancouver, čoče od Lapisa. Jesi skoro bio u Velje Duboko, ima li ko živ tamo? Kojim si putem došao? Išao? Preko Liješnje ili Smrtvicu? Ja preko Liješnje. Dokle ćemo preko Liješnje? Jadam, brate. Ne možemo i u internet eri ići preko Liješnje. Kamo sreće da nikad nismo išli preko Liješnje. Skoro je ovdje održan simpozijum. Koji je put bolji od dva puta kojih nema? I svi su se saglasili. Nema od Liješnja ništa. Mrtvica je naš brend. Amerika preferira Mrtvicu. Pravi put je kako Amerika kaže. Drugoga nema ni puta ni izlaza. Ni za Velje Duboko, ni za Evropu, ni za Novi Sad. Pesmu koja se zove Smeće. Da je nama njihovo smeće, ne bi nam više ništa trebalo. Da nam daju delić onoga što bacaju, znali bismo zašto smo se borili. Nismo toliko neskromni da tražimo da svo smeće daju nama, nego koliko smo zaslužili prema doprinosu savezničkoj stvari i krvi koju smo prolili u borbu, u borbi za jednakost i slobodu. Kad bi se pravilno rasporedilo, smeća bi bilo dovoljno za sve. Ako ne za život na visokoj nozi, a ono da se živi pristojno, s obe noge na zemlji. Bilo bi žalosno ako se ispostavi da im je milije da bace nego da nama daju. S kojima su se zajedno borili maštujući od danu kad ćemo imati i za bacanje. Da nam ukažu poverenje, ne bismo ih razočarali. Bili bi ponosni da vide ko sve kod nas pretura po kontejnerima i čije su zlatne ruke završile u smeću. Davno su prošla vremena kad su se nad kantama za smeće presamećivali besprizornici. Danas u eskadronima koji patroliraju s motkama preko ramena nema nikoga bez visoke stručne spreme. Tim poslom se ne bavi bilo ko, nego prefinjeni intelektualci i najproduhovljenije fizionomije od najvećeg ugleda i poverenja koji sa istinskom posvećenošću i bez trunke arogancije prilaze ovom odgovornom zadatku, nalazeći sebe i svoj mir u kantama za smeće. Na što bi to ličilo da onaj ko je pretresao neki kontejner iza sebe ostavlja rusvaj? Lepota ovog živopisnog zanimanja brzo bi se našla na rubu propasti. Što bi bila tajna pod medijskom blokadom da kontejner profesora doktora Popovića uvek ostaje kao apoteka? A posle više puta nagrađivanog Drsci Med Markovića nikad niko nije zatekao haos. Čak i u najvećem škripcu završavajući doktorsku tezu kantu nije ostavljao otvorenu. Uporedite tebe lica s licima nad kontejnerima pa ćete se svojim očima uveriti ko je elegantniji i više u trendu. Gde je veća harizma i dubina, čiji je pogled dublji i produhovljeniji, postkontejnerski ili postmedijski?
Negujući konstruktivan prilaz prema svakom smeću, ukinuli smo predrasud i napredovali u svakom pogledu. To se osjeća u vazduhu. Smeće više nije tabu, već vrsta aktivne meditacije i posao koji nije za svakog. Odnos prema smeću se uči, smeće nije đubre, već hit nauka u kojoj su mnogi našli sebe i stekli najviše zvanja. Ne treba zaboraviti koliko su ljudi usrećili kontejneri. Smeće se pretura iz ljubavi i radosti, a ne otaljava kao prinudni rad. Zašto zatvorati oči i ne videti procvat ove privredne grane? Već imamo sofisticirane eksperte za ovu oblast koji zaslužuju da budu prepoznati. Budućnost ove zemlje leži u prekopavanju smeća. Zato je krajnje vreme da se visine i dimenzije kontejnera prilagode visini naše rase. Gorosta si, a brđani pogotovo. Ne osjećaju se najkonfornije kad vide male i niske kontejnere. Zato bi ih valjalo dizajnirati za sve uzraste. A fizioterapeuti neka odluče koji model kontejnera trajno uklanja diskus herniju. Predugo čekamo da uoče koliko smo napredovali. Stasali u narod koji ume da ceni svačije smeće. I kako smo u borbi protiv zaostalosti prevazišli domaće smeće. Da više volimo bilo čije i bilo kako, samo da nije naše đubre. Ako nam obezbede ostatke bilo čega, sami ćemo se ih razvrstavati. Nemamo ništa protiv pokvarene hrane, a kamoli skupih lekova kojima isekao rok upotrebe. Kad je reč o zaposlenima i nezaposlenima, treba dodati hiljade hiljada zaposlenih na kontejnerima. Zbog čega bismo krili taj podatak, ako ne da se pojedinci bogate izbjegavaju da plaćaju porez? Kad je onomad čuveni doktor Scila Zarević obradao svoju porodicu jedne vedre i hladne zimske noći ugurao s ulice belu kožnu garnituru nečije raskodovane zubne ordinacije, godinama ga je pratio glas da je lopov i mafijaš, koji ne može da dokaže poreklo imovine. Već je vreme da se izradi mapa na kojoj bi se pritiskom na dugme upalala lampica kao svetionik na pučini beznadja koji označava gde je koji kontejner i u kom delu grada je luka spasa. Valjalo bi usavršiti sistem nagrađivanja kako bi se osokolili najkreativniji. Ko godinama savjesno tretira neki manji, zaslužuje da mu se ukaže poverenje i dodeli neki veći kontejner i otvori perspektiva da može dogurati do deponije, a jednog lepog dana da mu kontejner bude i spomenik. Ne treba svima uvek isto, ko jednom ulovi četkicu za zub i reši taj problem, sledeću neka galantno prepusti nekome ko o njoj sanja. U slučaju da uđemo u EU, ne pretendujemo na najprestižnije i najluksuznije kontejnere tek usvojenog dizajna u strogom centru evropskih metropola, ali nećemo ni periferijski kršilom kod okretnica i posljednjih stanica. Zbog srećnije budućnosti, poštovanja ljudskih prava, ukidanja granice i slobodnog protoka ljudi i ideja, mora se što pre otvoriti ovo najvažnije životno poglavlje. Ko zna koliko se već utopilo plivajući prema evropskim kontejnerima. Rat oko kontejnera se razbuktava ako se odlaže i po hitnom postupku ne reši ovo pitanje, smetlari celog sveta će se ujediniti i krenuti na belu kuću. Kontejner je posljednji oltar pred kojim vredi pognuti glavu, kleknuti i pomoliti se s verom u bolje sutra. U kontejnerima je spas i izlaz iz krize, put do svežeg vazduha i meditacije, unutrašnjeg mira i harmonije, zdravog i dubokog sna. Meni su rekli da on ne radi, nego samo tako tu stoji. Zato sam ga ja tako ignorisao, da. Dušan Radović me savjetuje da napišem nešto onako.
treba da napišeš nešto onako. Znaš ono, ono onako, ono tvoje, onako nekako, kako ti umeš. To bi bilo ono, baš ono onako. Napiši ono onako, ono na ono, ništa se mora. Sećaš se onoga kad se ono, onomad onako i onoliko. Onako, ono, prosto ono. Ništa sem ono, nikako sem onako, ono tvoje, ono, nešto onako, kako ne znaš, to ti je bar lako. Samo pošli. Onako iz prsta, vezi, ono, kiti onako. Ni ovako, ni onako, kako može svako, nego onako, kako ne ume niko ili ne zna ko. Onako, nikako drugčije, sve na tenane. Kako ti se ono kazuje, to bi bilo ono, onako nekako, ako ti nije jasno, da vredi govoriti. Kakav je problem da se ništa ne mučiš, već se onako da se sladiš i gustiraš onim nečim, čega nikad nije dosta, onoga nečega, što jedino ima smisla. To bi bilo ono, znaš, ono kako nešto ono, ne kako tako, nego samo ono, baš ono onako. Ako nećeš onako, nego bilo kako i svako, jako, kako može bilo ko, bolje nikako. Sad znaš šta ćeš, samo ako ćeš, ako hoćeš. Počni sve polako, se ono, onako, onako, brate. Pa da i Bog dragi zapamti, kaže, ono je ono. To je to. Nisi ti više mali, dogodine ćeš u školu. Daj, više, budi čovjek, alal mu majka. Kako to sediš? Što tu stojiš? Gdje tako gledaš? Čemu si smeješ, moj Temeljković? Nisi ti više mali. Igraj se fino. Idi mirno. Sedi zgodno. Šali se ozbiljno. Pričaj pošteno, domaći sine, majči domaćine. Nisi ti više mali. Gde ideš, šta ćeš ti tamo? Što stojiš, šta ćeš ti tu? Što ležiš, ležat ćeš dovoljno, pošten brate. Nisi ti više mali. Gdje ti je kapa? Što si go? Šta će ti to šareno? Obuci se ko čovjek, ljudski rode. Nisi ti više mali. Što si sam? Gdje su ti vršnici? Šta će s njim? Nije to tvoje društvo. Niko tvoj nije bio mali, pa nemoj ni ti, trojica jedina. Nisi ti više mali. Ako te ne nude, nemoj dišteš. Ako te nude, nemoj da uzmeš. Ako te nagone, reci, sad sam jeo, imamo svega kod kuće. Nisi ti više mali. Kad bi pevao, seti se gde ti otac. Kad si igra, pomisli na braću. Kad ti je sve potaman, upitaj za sestra. Kad ti se šali, znaj da ti i najmanju šalu Bog u greh upisuje. Nisi ti više mali. Milosan li si, samo bi se milušio. A djeca se ne miluju, ne miluše, siročad nema koa, koju ima očevi ne miluju, da siročad ne povređuju, kad gledaju da misle kako njih nema ko milovati. Nisi ti više mali. Kad se misliš uljuditi i ljudima odužiti, ko ne počne odmah neće nikad. Čim se rodiš, treba misliti na onaj svijet. Kad ćeš ako ne tad? Znaš čije ime nosiš, znaš na koga naličeš, nisi ti ti. Nisi ti više mali. Džed ti je mlađi bio kad je ostao siroče, ali je bio rođen čovjek. Od kad je probečio, sebi je sve zabranio. U manjim godinama kuću je održao i majko odranio, zdrav mi ti bio.
Nisi ti više mali. Šuti kad s majkom pričaš. Šuti kad s majkom pričaš, čuješ li me? Niko tvoj nije bio mali, pa nemoj ni ti trojica jedina. Nisi ti više mali. Ogledalo. Kad smo oslobodili Beograd, odvedoše nas u crkvu Ružicu da se pričestimo. Ali pop ne da pričesnu Ružicu dok se ne ispovedimo. Mene upita, jesi ljubio? Jesam, rekao. A on, vojniče, što ste učinio? Išao je na mene ubilac, iznakažen, zapaljene glave, ispamećen, isplažen. Krvnikovim očima me gledao. Mora da sam tako i ja izgledao. Pucao sam kao u ogledalo. Do sad sam mislio da sam ga ubio, ali čim sam ovamo ukročio, osetih da otad on živi u meni i da je ovde u crkvi Ružici na moja usta i progovorio. Da se nikad ne sazna ko je koga ubio. Bodež. Po čuvenoj priči sa dalekog severa, lovci na vukove, bodež sa dve oštrice umoče u svežu krv, balčak pobodu u led i ostave u snežnoj pustinji. Gladan vuk oseti krv na daleko. Pogotovo na čistom, oštrom vazduhu pod visokim mraznim zvezdama i brzo pronađe krvavu udicu. Oblizujući smrznutu sukrvicu, poreže jezičinu i svoju toplu krv lapće s hladnog sečiva. I ne ume da stane, dok se ne skljoka nadut od sopstvene krvi. Kad su takvi vukovi koji se najteže love, kakvi li su tek ljudi, pa i čitavi narodi, a pogotovo naš, koji se vlastite krvi ne može nadostiti i pre će nestati nego se opsetiti da će krvav bodež ostati jedini spomenik i krst iznad nas. Okupacija. Kad ste nas već okupirali, kakav je problem da budete malo ljubazniji? Što mora svaku okupaciju da prati isti buđav izraz lica i neskrivenog gađenja? Ako se sve na svetu promenilo, zašto bi jedina okupacija u trećem mileniju izgledala kao prva dva? Kao da ništa niste naučili ni od jedne prethodne okupacije. Zašto bi uz okupaciju na kraju istorije trijumfa ljudskih prava i demokratije bila obavezna nabositost i arogancija? Zar već sebi ne možete priuštiti da malo predahnete i u sve unesete nešto malo lakoće? I koliko toliko stila i šarma? Što mora povodac da se vidi? I modrice po vratu, kao da su ešarpe skupe.
Ne može nas niko ubediti da nema boljih rešenja i da sve mora biti do kraja ogoljeno, makar na tribinama o ljudskim pravima i slobodama. Zar je problem popustiti omču dok su kamere prisutne? Moraju u svakom kadru da se vide dugačke cevi i čuje zveket sinđira. Zar vam nikad nije palo na pamet da najmite nekog dizajnera da sve lepo upakuje u kakvu šarenu ambalažu iz bogatog repertoara da sve deluje diskretnije, podnošljivije i prihvatljivije i za vas i za nas? Što ste uvek na kraj srca i na ivici nerava? Da nas se podjednako gadite i kad smo poslušni i kad smo neposlušni. Kao da se mi sami sebe nismo, kao da mi sami sebi nismo dovoljno odvratni. Pa morate da nam dajete na znanje, podlačite i naglašavate. Zar vas do sad nismo uverili da ne bismo mogli bez vas i da vas nema? I da bismo ostali u ropstvu kad biste otišli i pomakli cokulu s vrata? Ko je toliko neodgovoran da seče granu na kojoj sedi i liši se nekog od koga mu zavisi život i od njega sve bolje zna i ume? Čemu pretnje i ucene, kao da ne znamo ko je jači i da svakom nije jasno da ne može biti drugčije? Čemu bilo kakvi nesporazum kad je već kako jeste? Svak zna gde mu je mesto i šta mu je posao. Svesim sa svojim mana i da nikad nećemo biti kakvi smo želeli, ma koliko se trudili i davali sve od sebe. Robovi ne mogu biti idealni. Odrasli smo i odgovorni ljudi, svesni da mora biti tako kako je i da sve ozbiljno i da je sve obavljeno odavno. Više nema ni među ludacima nikoga ko se nečemu nada. Što bi vas bolila briga kad mi sebi u bradu gunđamo i kobajagi pružamo neki otvor, to baš postavljamo uslove i ne pristajemo na sve. Čak se toliko zaboravimo da spominjemo milo za drago i crvenu liniju preko koje nikad ne smemo preći, a niko nema snage da ničim mrdne. Zar ne bi bilo i u vašem interesu na ovoj stopi rasta i dostignutog standarda da nas i sami poslušate da se malo branimo? Što bi svaki naš šušanj dobio razmere principovog pucnja? I vama bi trebalo da odgovara da se ponekad raskomotimo kada nismo okupirani i nemam pojma u kakvom smo položaju. Jedino mi moramo da strčimo s našom čuvenom hrabrošću iza bodljikavih žica. Vi najbolje znate da nemamo kud i kad pričamo da imamo. Što biste se vi sekirali što smo mi suviše lak plen i pravili životno pitanje od naših tikova i grimasa kao da nas niste proučili bolje nego mi sami sebe? Nikad nam neće biti jasno u čemu je stvar i šta vam smeta ako za trenutak zaboravimo i na sebe i na vas, pa se makar subotom i nedeljom, tamo gde nas niko ne vidi, ne čuje, raspojasamo i razgalamimo kao da smo gazde u sobstvenoj kući. Kad je Bog već tako uredio da je vama dan, kad je nama noć, i nije se potrudio da svima jednako svane, što ne biste se ne biste opustili makar dok spavate u našoj vremenskoj zoni i kiša vas uspavljuje dok mi po noćnom pljusku hitamo na posao i ne vidimo u tome nikakvu nepravdu? Nije tačno da nikad nije bilo ljubaznih dželata. Naš najvoljeniji dželat bio je uvek dobro raspoložen. Čak i na jet lagu, kad tek doputuje s puta oko sveta. Taj se nije zamarao sitnicama ni gubio kontrolu nad sobom dok odseca glave, već ostajao savršeno spokojan, ako je suština kako treba. To je moglo biti bolje, imalo kada bude. I kad već nema izbora i nema u kut, što se o tome otvoreno ne govori, iskreno ne založimo za okupaciju sa ljudskim likom. Ne bi vama bilo ni u džep ni iz džepa da se
za neki međunarodni praznik svi uhvatimo u kolo, zaigramo i zapevamo kao braća kad već ravnopravni ikad biti nećemo, ali da bar sve zamaskiramo da izgleda kako nije, glasno govoreći šta bilo, kad već ne mora biti istina. Zar vam ne bi odgovaralo da svoje bogato iskustvo prenesemo na nekog drugog? Zar to nije smisao svake edukacije? Nemoguće da niste primetili kako bismo i mi voljeli da se nad nekim natresamo i lomimo štap. Pa ispade da smo posljednja stanica, jedino mi nemamo nad kim i da nam ne treba niko dok imamo jedni druge. A kad padnemo u vatru i ne znamo kud udaramo, ne padamo zbog vas. Vi nemate ništa s tim. Sve će se slomiti na našoj deci i na slučajnim nepoznatim prolaznicima. Naša kuća je vaša. Ako nas ne nađete, ključ je kod vas ili pod otiračem. Mada su vrata odavno razvaljena, a brava obijena. Čerat ćemo se još, Bože zdravlja. Vela čerati, beli čerati, Bog me čerati. Ne možemo se ne čerati i stati na ovome, samo još trebalo da se ne čeramo. Gdje ste se čerali? Niđe. Šta ste čerali? Niđe. Da je moglo bez čera, ne bismo se čerali. To nam je mane, to nam je jedino preostalo, to je najmanje što možemo. Ako smo dovde dočerali da bi tu stali, džabe smo se čerali. Čerat ćemo se još. Preko Čeranića mosta, u Čeranića vlake, do Čeranskog vrha, koje je Čeranić i potomak Čerkov, što je dušu puštio Čerajući, a posljednje što je izustio bilo je Čerat ćemo se još. Čerat ćemo se još. Naše je da se čeramo, a ne da mislimo zašto se čeramo. Čeraj čuti. Imaćeš kad misliti da sad ne dangubiš. Za mišljenje nikad nije dockan, a za čeran jeste. Ko bi se čerao da svi počnu misliti? Lako je misliti, ali ajde skoči, počeraj nekoga. Bilo koga, da vidimo ko si. Čerat ćemo se još. Ako ne znamo zašto, znamo kako. Ako ne znamo, mi znaju oni. Ako ne znaju ni oni, neko zna. Ako ne zna sad, znao je nekad. Ako nije nikad niko, saznaće nekad niko. Ako neće nikad niko, čerat ćemo se zato. Što se više čera, ima više razloga. Ako nema, čerat će se onako za svaki slučaj, za ne daj Bože. Iskrsnuće nešto. Čeranje ti neće propasti. Čeraj kao da znaš, možda znaš, a ne znaš da znaš. Ko se čerao, nije se kajao. Jedan se našao i otišao da se ispovedi. Pa kad ispričao koga je čerao, zašto ga je čerao, kako ga je čerao, popu je suze načerao. Sam ga pomilo i rekao, neka si i ja sam, Bog te neće. Jedan nije htio nikoga da čera, pa su svi čerali njega. Ako se nije pridružio da ga čera, on ga zaustavlja i pitao, izvini, molim te, što me ti ne čeraš? I prijavljivo, pažite na ovoga, on neće da me čera. Nije isto naše čeranje i njino, trebamo se to upoređivati. Blago tome koga smo mi čerali, može se hvaliti koga je čerao. Mi se čeramo na mah, na leteći. A oni se priklanjuju. Kad odluče da te čeraju, čeraće te katati.
A mi ako se odmah ne počeramo, brzo zaboravimo. Minut očičiranja da nas pitaš, hoćete li začerati? Dakle, ne, nikad. Pa kad nas krv preteče i sama krene, počeramo se gore, no nikad. Jedan naš je zamuvom stigao u Stambol. I koliko je taj dan čerao, mjesec dana se vraćao. Čerat ćemo se još, ali se više nećemo čerati kao što smo se dosad čerali na pamet i osumice, ne znajući šta bi drugo duga vremena, pa ajde se čeramo. Nego ćemo se čerati pametnije. Ledne glave. Po planu čeranja. Koji smisle najumniji čerolozi iz katedri za čerologiju. Ko danas hoće da se čera, ne prati razvoj čerizma i domete prečerizma i izume intrčeta. Nemo šta da traži na čeralištima i čerijadima. Čerat ćemo se još. Ona je na Čeripolju, kad mu je glava odlećela, čero i bez glave. Glava pala i rekla će, a trup produžio i povećao korak. Pa kad se bezglavar u njih umutio, posmicao ih i pogrdio, nikad mu niko ne bi mogao ništa da sam sebe nije saplo i srušio. Sad ima dva groba na dan oda. Za trup i glavu. A na oba piše, čerat ćemo se još. Čerat ćemo se još, kažem ti ćerilicom, na završnoj ceremoniji u Charingtonu, koju su direktno prenosile sve ćere stanice, na kojoj je proslavljen kraj čeranja i pobjeda nad ćeralizmom, okupili su se svi živi ćeralisi od Ajena i Čeroboraca do Hadži Proto Popcinca Radoćera, cele čeranete. Ceremonijal je počeo himnom Čoban čera ovčice i vetar ružu niz polja čera se. Potom su podeljeni certifikati dobitnicima titule čer, a na kraju su se mašući čergarepom svečanim čeroslovom skupo obratili čerinski čerijama. Ali nisu stigli da kažu će, a iz neba i zemlje banuše čeroristi. I dvoranu pretvorišu u čeranu. Uopšte u čeračinu i čerevu. Slavljenik za čeraču čašak. Zavlada neviđen čeror i čeror na čeror. Na sajtu Alčerire osvrnu čeranski čerifest o čeranu čerilizacija. U međunarodnom čerorizmu, obnavljenju multičerorističkih, bičeralnih, antičerorističkih, postčeralnih čerancija, čeribaša, čeroladen, posla čeremes čeribusu, da mu načera buve po interčetu, a čeribuš za čeroladenom ladno raspisa čeralicu i hačerima učere u čerantin. Zbog čerocida i šveca čerotika. Započe humano, uničeralno, proticeroristu, čerorisane, džuturina čero, globalno, ali ne lokalno. I kako je otkrila čeripedija? Čeribuš imao čeriva da uništi sve 9 puta, a čerlade samo 3 puta. Dok ne pređu na druge čeranete. Zort je bio nada da sve ne ščerdaju, i da u trećoj ćeri ne stignemo u novi Ćerusalim. Gdje reče Japan? Gdje reče Japan? I ode trpim kad drugi priča. Zamara se kad ćutim. Poštenije da ti to kažem nego da pričaš a da te ne slušam.
i da smišljam šta ću reći čim ispregneš jezik i poturiš priču. Bare meni ne treba zboriti kako to ne valja i kako bi bilo bolje ponekad i drugoga čuti. Bilo bi bolje za drugoga, ali za mene ne bi. Sva gleda šta je za njega bolje. Jedino bi mogao slušati kad bi mogao nekako sam ispred sebe stati i sam sebi sve pričati iz početka. Ne sviđam se ja ni sebi. To je meni najmanje milo, tu sam ja najviše oštećen. Ali kad nešto pitam, odgovor me ne zanima. Ne tiče me se šta ko misli, nego šta ja mislim, to jedino ne znam. A šta misle drugi, znam bolje od njih. Da ti nešto kažem pre nego što počnem govoriti. Rado bih te slušao, nema zbora, samo da imam kad i da sam bez jezika. A ja i kad čutim, ja govorim u sebi. A ono što kažem glasno, samo je krnjatak od toga. Čuti, barem ti. Zlatou si kad čutiš. Greota je da govoriš kad ti čutanje nije teret. Drugo sam ja, ja govorim od nevolje. Da me jezik ne udavi, da mi se usta ne usmrde. Po godinu sam sebe nagovarao da nekoga sasluša, baš da ništa će reći. A čini mi se nije ni počeo, a palac me prestigne i počne migati u čarapi. Ja bih ga slušao, a palac reći. Smeškan sam, ne onome što on priča, nego palcu. I misli se, palac je pametnije. I nećeš ga slušati ako si čovjek. Niko sa mnom ne može, to niko da trpi. Jedan se bio našao kao ovo vi i izdržao što nije niko. Ali tu skoro je zavapio, ne mogu više. I upirio preko vrata, preko kojih ćete upiriti vi. Niko mi ne dolazi, niti ja kod koga idem po jednogu, uvatim kovo vas. I pričam mu dok ne uteče. Onda pobijem tojagu, preda se, pa se na nju izerem. Ako ćemo pošteno niški, mi ne pričam se sam sa sobom kad imam u sebe poverenja. Pa se nas dvojica siti priča. Gospode, pomiluj. Gospode, pomiluj preko živih rana svih kontinenata i svih okeana, kara mrakova i kara kazana, tvog mravinjaka i živih stijana. Ako jedan jesi, dok je još zarana, takni jagodicom milosnoga dlana, molite duša samo tebi znana, još nenačeta, a isprepadana. Pomiluj svetvorče sve što si šest dana tkao bez uzora i bez presedana, dok zemlja beše pusta, nesazdana, iz ničega još neizmozgana, a tama iznad i ispod bezdana dok je lebdeo duh tvoj nad vodama. Miluj Hrista radi, soba blaga dlana bića kresivom tvojim iskresana iz nebića u biće prisvana i tvojom desicom krstom krstosana molite duša samo tebi znana još nenačeta, a isprepadana. Kreni od Indije, Kine i Japana, s dalekog istoka do zapadnih strana, od Južnog krsta i Afganistana do dve Amerike u tri okeana, oko oba pola, ledom okovana i polutara još nerazobručana, Patmosa, Atosa, Siona, Montblana, od Ovčih vrata i Mediterana,
peći Prizrena, visokih Dečana, od zida plača do Gazimestana. Molite duša samo tebi znana, još nenačeta, a isprepadana. I svih ponora gde je zavitlana i na dno bezdana Bogo posejana i ispod tvoga trona ambisana u plavo podnožje od tvojih tabana. Prašku zemlje izdvoji iz praha zvezdana i kap, kao kap vode stavi na sred lana i pomiluje tvorče sa svih strana da ne pogine nepomilovana, nepoljubljena i kompromitovana. Molite duša samo tebi znana, još nenačeta, a isprepadana. Pomiluj jejnu i vrana gavrana, sakatog mrava, žabca okrastana, zebu, mrku lunju, petla naušljana, meče na Kamčatki, na santi tuljana, riđogrlog njurca na grani dživđana, zelenu žunu orla samotana, grobnog leptira, jarca ošugana i tušta i tmajala i vrana, procvatak probio kroz pokrov katrana i crva iz mulja još neiskobeljana. Molite duša samo tebi znana, još nenačeta, a isprepadana. Ninje i Prisno, pređi sa dva dlana preko Biblije, Talmuda, Kurana, preko Sura, Tora, Šiva i Šamana, muslimana, jevreja, hrišćana, pagana, pepela Grčke i praha Rimljana, mrtvoga mora i živog Jordana, Mateje, Marka, Luke i Jovana, pada Carigrada, tajni Vatikana, trica Azije, kućina Balkana, poniženja Rusa, poloma Germana. Molite duša samo tebi znana, još nenačeta, a isprepadana. Dok ne pomeni si uma ogubana, tarkaju ispod garabog kazana, širi od nebesa iskro sažižana i u žižinu žižu sažimana, a kod kuće si u zrncu tamjana. Nek se iz tog zrnca kosa neba mana, spusti ruka spasa, zaori osana i oglasi sa svih nebeskih ekrana da je rđa s tvoga dela sastrugana, imena tvoga radi oljagana. Molite duša samo tebi znana, još nenačeta, a isprepadana. Ajmo na kraj, kad dođeš u bilo koji grad. Kad dođeš u bilo koji grad, a u bilo koji grad se dolazi vrlo kasno, kad dođeš vrlo kasno u bilo koji grad, ako taj grad slučajno bude Valjevo, gde sam ja došao, doći ćeš putem kojim si morao doći, koji pre tebe ne ni postojao, nego se s tobom rodio, da ideš svojim putem, i sretneš onu koju moraš sresti na putu koji moraš ići, koja je bila tvoj život i pre nego što si je sreo i znao da postoji onaj grad u koji si došao. Kad dođeš u bilo koji grad, odakle bilo, iz Veljeg, Dubokog ili Kolašin ili nijotkud, sve se sve jedno, kad odeš od svoje kuće, samo da što pre odeš, i dođeš u bilo koji grad, recimo u Valjevo, kad god da dođeš, doći ćeš vrlo kasno, jer se dugo putuje dok dođe u tvoj život ona koja je prema tebi krenula odnekud iz velike daljine.
iz ruskoga Jerusalima, sa Kaukaza, iz Pjatigorska, u kome nikad nije bila. I zvala se kako se zvala, recimo, Vera Pavladoljska. Izgledala kako izgledala, kako više niko na svetu ne izgleda. Kad dođeš u bilo koji grad, u bilo koji grad se dolazi vrlo kasno, jer gradovi su uvek daleko i u njih se dolazi iz daljine, a svako putovanje se oduži, jer svi misle jedino o povratku, mada povratka nema. Ako god odluči da putuje, mora krenuti jednog dana. A kad god krene, krenuće ono doba u koje uvek neko kreće od kuće, obično u nedelju, kad si ti krenuo. A kad god je nedelja, najčešće si u nekom drugom gradu, u kojem god budeš, recimo u Valjevu, biće to jedini grad u kome si od uvek bio. A čim si čuo njeno ime, od uvek si je znao i voleo već vekovima. Kad dođeš u bilo koji grad, u bilo koji grad se dolazi vrlo kasno, kad dođeš vrlo kasno u bilo koji grad, ako taj grad slučajno bude Valjevo, doći ćeš korakom koji dvostruko odjekuje. Tvojim i batom još nekoga ko s tobom putuje i glas mu ide po vetru. U dan neobičan za to doba godine, da li sam nećeš biti siguran. Ni koji je to grad, ni čiji su to koraci. Samo ćeš poznati onaj glas koji ne ide po vetru, nego se javlja u tebi u dan neobičan za to doba godine, kad nije ni bilo vreme da budeš u Valju, u koje si došao kao neznanac, ne znajući nikoga. Ni grad, ni Veru Pavladoljsku, ni da se zavole najviše oni što se znaju najmanje. Kad dođeš u bilo koji grad, u bilo koji grad se dolazi vrlo kasno, kad dođeš vrlo kasno u bilo koji grad, svet će postati uspomena na nju. I neće biti ni jednog mesta na zemlji gde te neće sačekivati, ni ogledala u kojim je nećeš videti, ni plave kose koja nije njena, ni oblaka bez njenog svilenog osmeha. Zapamtio je prostor, gora i voda, onako kako si je prvi put video u bilo kojem gradu, recimo u Baljevu, u Karađorđevoj ulici, između pošte i suda. A evo, nailazi ono doba godine ili tvoga života, kad su sve žene ona i nose njenu glavu, ali nijedna celu. A ona živi nepoznata među ljudima, odmara se od tebe i svog imena, ali ma gde živela i mako bila, značiš da je to ona i da ne može biti niko drugi, jer nikog drugog na tvome svetu nema. Kad dođeš u bilo koji grad, u bilo koji grad se dolazi vrlo kasno. Kad dođeš vrlo kasno u bilo koji grad, recimo u Baljevo, okružit će te deca kao svakoga pridošlici i u celom gradu nećeš poznavati nikoga. Jer su svi otišli i s tim bi se nekako pomirio, ali niko se ne vraća. Sve je gotovo, a još nikoga nema. Niti ima čvrstih obećanja da ćemo se ponovo sresti. I to je ono što najviše zabrinjava. Pa ipak, čovek nije manje nego voda, pa voda ne umire. I da živimo hiljade godina, prošle bi kao jedna, jer godine su tu da dođu i odu. A sve što je njino, to nije Vera Pavladoljska, koja ti je dala
što ni sama nije imala i uvek bila pomalo u oblacima, dok se u njih konačno preselila. Ali dok Kiko ikom čita ovu pesmu, ona se rađa sve svilenijeg osmeha i nema ništa sa grobljem i smrću. Kad dođeš u bilo koji grad, u bilo koji grad se dolazi vrlo kasno. Kad dođeš vrlo kasno u bilo koji grad, recimo u Valjevo, sve će biti isto kao da nisi ni dolazio. Kao da uopšte ne postojiš. Jer proviđenje ne žuri da sve poveže i ispuni kao što je pisano. Jer postoji samo jedan grad i samo jedan dolazak. I svi gradovi su jedan. Delovi jednoga jedinoga grada prema kome svi idu da se sretnu sa sobom. Dobro je što si došao da se u to uveriš baš u Valjevu i sretneš Veru Povladovsku, a čim si je video, od uvek si je znao i unapred oplakivao rastanak koji se zbio pre nego što si je sreo. Jer postoji samo jedan dolazak i samo jedan susret i jedna jedina reč i jedna usta koja su je rekla, a po svemu kako se izgovorila, znao si da je izgovaraju prvi put i da možeš mirno sklopiti oči, jer si već umro i već vaskrsnuo i ponovilo se ono što nikad nije bilo. Kad dođeš u bilo koji grad, u bilo koji grad se dolazi vrlo kasno. Kad dođeš vrlo kasno u bilo koji grad, ako taj grad slučajno bude Valjevo gde sam ja došao, doći ćeš putem kojim si morao doći, koji pre tebe nije ni postojao, nego se s tobom rodio da ideš svojim putem i sretneš onu koju moraš sresti, na putu koji moraš ići, koja je bila tvoj život i pre nego što si je zreo i znao da postoji i ona i grad u koji si došao.